Lav, vuk i lisica. Lav, kralj životinja, jednom se razbole i sve životinje, njegovi podanici, dođuše mu u posetu. Samo jedna životinja nije došla, lisica. Vuk, kome je lisica oduvijek bila mrska, reče lavu: Gospodaru, lisica ti ne dolazi u posetu zato što ni malo ne mari za tebe. Samo što je to izgovorio kad lisica proviri u pećinu. Ne obazirući se na vuka, ona priđe lavu, duboko mu se pokloni, pa reče na sav glas: Oprosti mi, gospodaru, što nisam ranije došla. Bila sam u jednoj dalekoj zemlji da tvojoj boljci potraži mleka. Lav na to reče: Najtraža lisice, to je baš lepo od tebe. Nego reci mi, jesi li mi našla leka? Jesam, gospodaru, odgovori mu lisica. Moraš dobro da se ugreješ. Što se ne bi ogrnuo toplim vučijim krznom? Pre nego što je lav stigao išta da kaže, vuk zaždi iz pećine da spase živu glavu, a lisica ostade uz lava smejući se sebi u bradu. Trka životinja. Kineska legenda. Bila je kineska nova godina, a šumske životinje umjesto da slave, udariše u svađu. Nova će godina biti godina bivola, zagrme bivo. Neće, bit će godina majmuna, zakrešta majmun. I ostale životinje tako su se razvikale. Onda Pacov predloži: Hajde da se trkamo, ko prvi dopliva do obale, godina će biti i njegova. Slažemo se. Uglas povikaše petao, tigar, zec, zmaj, zmija, konj, koza, pas i svinja. Na znak svih 12 životinja skoči u reku i zapliva iz sve snage, prskajući na sve strane po uspenušavoj vodi. Ja ću pobediti, povika bivo. No, Pacov mu skoči na leđa i kad se bivo našao samo na zamah od obale, Pacov se odbaci s njegove gubice, pa pre njega izađe na obalu. Ja sam pobedio, zacijukao je Pacov sav srećan. I tako ta godina bi godina Pacova, a sljedeća bi godina bivola i tako dalje. Onim redom kako je koja od 12 životinja stizala do obale. Tri želje. Neki drvoseča sekao jednom drva u šumi i stao da se žali. Tako mi Jupitera. Po čitav dan dirinčim, sečem drva od jutra do mraka, a opet živim u nemaštini. Čuvši da se njegovo ime zaziva, Jupiter u oblaku slete sa Olimpa i stade pravo pred drvoseču. Poželi 3 želje i ispunit ću ti ih. Drvoseča otrča kući sav srećan. Ženo, Jupiter će nam ispuniti 3 želje. Šta da poželimo? Nemoj ih straćiti. Hajde da sedemo za sto i da dobro razmislimo, kaza mu žena i natoči mu vina. O, ala sam gladan, baš bi mi sad prijele kobasice. Kako je to izrekao, pred njim se pojavi tanjir s vrelim kobasicama. Straćio si jednu želju, ciknu njegova žena, pa stade da ga grdi. Presedoše mi kobasice. Da Bog da ti na nos izašle. Prasnu drvoseča, a ženi se istog časa kobasice zalepiše za nos. O ne, šta sam to uradio, zajauka drvoseča. Ostala mi je još samo jedna želja. Mogao bih da poželim blago i bogatstvo,
ali šta ćemo da radimo ako ti te kobasice ostanu na nosu? Bolje da budemo i siromašni, a srećni, kaza njegova žena, i tako drvoseča požele da njegovoj ženi nestanu kobasice s nosa, a Jupiter mu ispuni želju. Dvorišni petao i petao na krovu. Bili jednom na jednom imanju pravi petao koji je živeo u kokošinjcu i bakreni petao koji je stajao na krovu kao vetrokaz. Sedim ovde visoko jer sam mnogo važan. Ja govorim vetru kuda da duva. Zavaravao je sebe petao na krovu. Večito je sa visine gledao na pravog petla koji je bezbrižno čeprkao po dvorištu. Jednog dana zaduva silovit olujni vetar. Pravi petao okupi koke i piliće i povede ih u kokošinjac, u zaklon. Kako je hrabar i brižan, zakokotakali su kokice, a pilići koji su se šćućurili pod njegova šarena krila pijukali su. Kako je dobar naš tatica! Za to vreme bakreni petao na krovu vikao je vetru. Prestani da duvaš, vrti mi se u glavi. Ali vetar nije hajao za njega, već je duvao koliko mu je volja. Onda iznenada nalete tako jak udar vetra da otkide bakrenog petla, koji glavačke pade s krova i zari se u zemlju pred vrata kokošinjca. Jelen i jelenče. Na cvetnoj livadi nedaleko od šume jedno jelenče je mirno paslo pokraj svoga oca. Voleo bih da porastem tolike kao ti, kaza jelenče ocu. Hoćeš, sine, jednoga dana. A hoću li imati tako velike rogove kao ti? Hoćeš, sine. A hoću li biti tako snažan i hrabar kao ti? Hoćeš, sine. Odjednom nešto šušnu u grmlju i jelen stade da njuška vazduh. U to se dolinom prolomi strašna lavovska rika. Brzo, bežimo, povika jelen. Otac i sin pojuriše koliko ih noge nose i pobegoše u najgušću šumu da spasu živu glavu. Zaustaviše se tek kad su izbili na jedan proplanak. Što plačeš? Upita jelen jelenče. Mislio sam da ćeš se boriti sa lavom, a ne da ćeš pobeći, priznate jelenče roneći suze. Nije mudro boriti se protiv nadmoćnijeg protivnika. Hrabar je onaj koji prizna da je neko jači, pa čak i da se preda kad mora, reče jelen. Jelenče se na to nasmeši i kaza. Kada porastem, nadam se da ću biti i mudar kao ti. Mrmotka. Bila je jednom jedna devojka, siroče bez roditelja po imenu Mrmotka. Živela je u kolebi usred guste mračne šume sa ženom koja se zvala Huda. Huda ju je terala da svakoga dana radi od jutra do mraka i često ju je bez ikakvog razloga kažnjavala. Jednog dana Mrmotka ugleda jednog dabra uhvaćenog u zamku. Ona se sažali na sirotu životinju i pohita da je oslobodi. Dabar joj tad ljudskim glasom reče: Hvala ti što si mi spasla život. Oca ću ti večno biti drug. Sutradan Huda naloži Mrmotki: Nosi ovu vreću žita u zlosrećni mlin da ga samelješ. Devojka se prepade, pa brže bolje pođe kod Dabra i reče mu: Molim te, pomozi mi.
Kogod je otišao u zlosrećni mlin, nije se odatle vratio. Životinja joj tad ispriča svoju priču. Moraš znati da je mlinar zapravo jedan vrlo nezgodan čarobnjak. Ja sam nekad bio čovjek, ali jednom sam ga nešto naljutio i gle šta me je zadesilo. Ali ti se nemoj brinuti. Budeš li poslušala šta ti kažem, ništa ti se loše neće desiti. Kad je mrmotka stigla do mlina, mlinarevi psi, čuvari, zarežaše na nju. Ali ona im baci hleba kako ju je dabar podučio i psi je pustiše da prođe. Devojka tad začu neki glas koji je dopirao iz reke. U pomoć, u pomoć! To se neko dete davilo u reci. Mrmotka s mesta pohita da spase ono dete, pa ubrzo sazna da je dečak zapravo mlinarev sin. Kad ga je povela kod oca, čarobnjak joj reče: hvala ti, evo ti džak najfinijeg brašna i vrećica dragulja. A uzmi i ovaj buketić cveća. Ako njime dodirneš dabra, on će se ponovo pretvoriti u čoveka. Mrmotka pođe kući, a usput naiđe na mladog kraljevića na konju koji je tražio neko mesto gde bi mogao da prenoći. Devojka ga povede kod Hude, a ova ga srdačno dočeka u sve počasti, pa mu donese korito s kraljevskim grbom da se umije. Kad ga ugleda, mladić povika: otkud tebi ovo korito? Drhteći od straha, žena priznade da je ukrala mrmotku iz kraljevskog dvora još kad je bila mala i odnela je u tom koritu. Kraljević se zagleda u mladu pastiricu pa prepoznao u njoj svoju sestru bliznakinju koja je kao beba nestala. Potom je povede sa sobom na dvor. Kralj i kraljica ih tamo dočekaše srećni i presrećni. Iako je postala princeza, mrmotka nije zaboravila na svog dabra i krenula je svuda da ga traži. Kad ga je pronašla, ona ga doteče onim buketićem, dabar se s mesta pretvori u prelepog mladića, a njih dvoje se onda venčaše. Ptica što nosi zlatna jaja. Jedan baštovan našao jednom blistavu pticu šarenog perja i rešio da je zadrži. Ptica snese malo jaje koje je bilo žuto kao zlato. Tog jutra njegov gospodar nije u kokošinjcu našao ni jedno jaje za doručak, pa mu baštovan odnese ono žuto jaje. Baš je lepo. Donesi mi pticu koja ga je snela, naredi gospodar i baštovan mu je donese. Ptica je oko vrata imala ogrlicu na kojoj je pisalo: ko pojede moje srce, pod jastukom će pronaći 100 zlatnika. Gospodar sakri prstom napisane reči i kaza baštovanu: ostavi mi pticu da mi pravi društvo. Potom ode kod kuvarice i naloži joj: spremi mi ovu pticu za jelo i pazi da mi ostaviš srce. Kuvarica ispeče pticu, izvadi joj srce i stavi ga na tacnu, pa izađe načas u baštu da nabere začinskih trava. U to, kraj kuhinje prođe baštovanov sin. Ugleda onu tacnu i pomisli: gle trešnja, baš fino, pa pojede ptičije srce. Kad bi vreme ručku, gospodar se silno naljuti što nema srca, a sutradan ujutru baštovanov sin pronađe 100 zlatnika pod jastukom.